Beograđani će u narednom periodu morati da budu vrlo strpljivi, jer će do sutra u 12 sati biti blokirana ulica Kneza Miloša, kada će se oni koji protestuju pridružiti najavljenom skupu takozvanog Proglasa. I dok predstavnici koalicije Srbije protiv nasilja, Dragan Đilas i Zdravko Ponoš navode da na protestima ima puno besnih ljudi i da je njihov zadatak i odgovornost da taj bes kanališu, kako kažu, neke demokratske metode, pojedini mediji navode da su sa zapada obećali Đilasu da će ga dovesti na vlast ukoliko u Srbiji napravi novi Majdan. Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli. Gledate Fokus, vaš i moj gost, predsjednik Skupštine Republike Srbije, dr. Vladimir Orlić. Gospodine Orliću, dobroveče i vama, dobrodošli. Dobroveče vama i dobroveče gledalcima. Evo za početak, kako gledate na tako dugotrajnu blokadu saobraćajnice u Beogradu i šta očekujete od sutrašnjeg skupa takozvanog Proglasa u gradu? Pretpostavka je da će među Beograđanima biti dosta nervoza, situacija bi mogla da bude naelektrisana, a postoje isto tako i sumnje i upozorenja da bi mogla da dođe do novog nasilja koje bi kulminiralo pokušajem upada u državne institucije. Pre svega ovo što su već počeli da rade danas, ovo je još jedna tura običnog iživljavanja nad građanima koji žive u glavnom gradu, nad 2 miliona ljudi. I to od strane ponovo ove šačice ekstremista koji su sve sami politički sledbenici tajkuna Dragana Đilasa, odnosno partija bivšeg režima. I sve su to već radili pre nekoliko dana, videli ste na šta to liči. Dakle, jedno bahato i arogantno ponašanje koje nikakvog drugog smisla nema do da, eto, maltretira druge ljude. Da maltretira običan narod koji možda nikakve veze sa politikom i nema. I ako vi hoćete da se, ne znam, s nekim politički obračunate, ili je poenta svega što radite ovih dana, to da ste potučeni do nogu na izborima, i da sad ne možete da se pomirite sa tim, da je narod svoje rekao, da su ljudi glasali i naravno nisu odabrali vas, koji ste im nudili samo uništavanje, samo povratak u onu mračnu prošlost iz koje su svi jedva čekali da pobegnu. Jedno smo to skinuli sa vrata i u to više niko neće da se vraća. Tome se samo verovatno vi radujete kao ideji, niko više u ovoj zemlji. Ali ljudi vam poručili, nećemo to, hoćemo život, hoćemo budućnost, hoćemo da čuvamo svoj mir, stabilnost i sigurnost u Srbiji, hoćemo da nam zemlja napreduje i to je značilo onih 1.800.000 glasova za predsednika Republike Aleksandra Vučića, izbornu listu Srbije ne sme da stane, koja je nosila ime predsednika Srbije i koja manifestuje, simbolizuje, predstavlja upravo tu politiku, politiku života, budućnosti i progresa. Ljudi vam to rekli, vi tim niste sad zadovoljni i ne možete da se pomirite sa tim, pa ste rešili zbog toga da šta radite, da maltretirate taj narod koji, da ponovim, možda nikakve veze sa politikom nema. Možda se ti ljudi bave nečim desetim u životu. Ne znate ni ko su, ni da su možda glasali za nekoga od vas ili ako nisu glasali za nekog drugog, ali s kojim pravom vi njima zagorčavate život, njih maltretirate. To ste radili pre neki dan. Dakle, ko je to mogao da vidi, ko je tog dana bio u Beogradu, makar malo, mogu i da oseti, nažalost, na svojoj koži. Krenete sa posla u 3:30 posle podne, ne možete da stignete kući pre 7-8 uveče. Zašto? Zato što se našlo njih isto 50-ak da onako bahato i bezobrazno zauzmu ulicu u centru grada, dobacuju se tamo loptom, klibere se i kad ih pitaju, a ja smatrate možda da ovo nekome smeta, ne mogu ljudi svi da idu pešice da zaobilaze kompletan centar pa da negde pokušavaju da uhvate autobusa i tamo saobraćaj ne ide kako treba, ovi se onako ponosni u toj svojoj bahatosti i aroganciji kažu: pa šta, ako smetamo, mi hoćemo da smetamo. Baš nam je drago, ako smetamo, zato smo i došli. I šta ste time postigli? Dakle, izluđivanje najobičnije, maltretiranje ljudi i takođe to jeste i nasilje, da vam ne bi pričali i posle, kao što vas mesecima već zasipaju nekim ispraznim parolama, potpuno besmisleni, mi smo, kažu, protiv nasilja. Ovo što sad radite, to je takođe nasilje nad drugim ljudima. Nasilje kad nekoga sprečite da prođe, ako mora svojim automobilom, recimo, da odveze dete kod lekara. Nasilje ako ga sprečavate da, recimo, bolesnog roditelja negde odveze, vi nemate pojma šta se dešava i baš vas briga. Toliko vas je baš briga za druge ljude da ste spremni i to da im radite. I šta mislite onda, da će ti ljudi da budu za vas, da glasaju za vas? Pa naravno da neće. I opet će ti ljudi da budu krivi, a ne vi, koji se potpuno besmislenim stvarima, bezumnim i veoma odvratnim, bavite sve vreme. Ali to je, da kažemo, manji deo problema. Mnogo veći je kada to nasilje poprimi one dimenzije koje smo takođe imali prilike da gledamo. Ovi isti što su se okupljali ispred Ministarstva državne uprave pre nekoliko dana. Ste videli šta su radili običnom narodu, ljudima koji su zaposleni u tom ministarstvu, ženama koje su takođe nečije ćerke, nečije majke, kojim ništa nažalost uradile nisu, kada su pokušale da najpristojnije moguće izađu na vrata, tamo gde se to i radi, i krenu svojim kućama. Dakle, ustremili se kao rulja najobičnija na njih, krenuli da ih guraju, da ih udaraju, videli ste kako su jednog čoveka i udarili šakom u glavu. Zbog čega? Šta ćete time da postignete?
da se neko od vas uplaši i kaže, e, nemoj da nas prebijaš, molim te više, evo ti ćeš da budeš vlast ako si tako rešio, sam sebe da proglasiš za pobednika na izborima na kojima si poražen do nogu. Na kojima, koliko, puta dva ili više nego puta dva glasova je dobio pobednik u odnosu na tebe. Dakle, to ne samo da nikakvog smisla nema, nego je to nešto najodvratnije što možete da radite. I to su radili, ali opet i na... Ali i tu traže opravdanje, na primjer, za to što se desilo ispred ministarstva, pa kažu što obezbeđenje nije reagovalo, pa izvelo na sporedni izlaz ljude. A ko ste vi da određujete gde će ljudi da idu? Ko ste vi da određujete ko sme da korača ulicama grada ili da izađe na vrata na najpristojniji način, potpuno normalan bilo gde u svetu? Jeste vi sami sebe proglasili za gospodare života i smrti, pa ćete vi da određujete i ko sme i ko ne sme da ide na posao ili sa posla, da prolazi ulicama najslobodnije moguće, da glasa na ovaj ili onaj način. Ko ste vi ljudi? Odakle vam ideja da ste vi neko ko će da odlučuje kako će drugi ljudi da žive, na šta imaju ili nemaju pravo? Zbog toga što ste histerična, agresivna, osiona i bahata manjina, koja misli da će zbog toga što je tako glasna i tako bezočno nasilna, da diktira život većini u ovoj zemlji. Pa to tako ne može. To nikakve veze sa demokratijom nema. To je onda zakon džungle. Onda kad su krenuli u RIK sa onim, videli ste, palicama, motkama, noževima, šta su tačno mislili? Da će da nas uvedu sve u neko ludilo u kom će da vlada onaj koji ima veću motku ili oštri nož. Dakle, to je sve samo ne normalan, ozbiljan i odgovoran odnos. I ako hoćete u to da uvučete celo društvo, pa nemojte da vas čudi ono što vas se ljudi gade. Ali postoje te intencije? Dakle, evo... Naravno, postoji. Sve što rade, kao što vidite, upravo ide u tom smeru. I ovo što su napali ljude ispred ministarstva, to je još ispalo divno u odnosu na ono što su radili ispred Starog dvora. Videli ste to? Dakle, najbezočnije moguće divljanje. Ono je rušilačka rulja bila, ono su huligani bili. A da vam ne bi posle pričali, ali ne znamo ko su, to su neki uvačeni elementi. Ma znamo ko su, ma videli smo sve. Videli u direktnom prenosu. Videli i Miroslava Aleksića iz Trstenika i Ćutu Jovanovića, koji je po potrebi iz Beograda. Nekad kaže, ja sam sa Stare planine, nekad nisam. Videli smo ovog Milivojevića iz Kruševca, kako su sva trojica pozivali, idemo sad tamo da zauzmemo onu zgradu, da mi uđemo unutra. Zašto? Jer je to naše, mi smo proglasili da je to naše. Evo, rešili smo sad sami sebe da proglasimo za pobednike na izborima na kojima smo izgubili, pa sad idemo tamo da upadnemo, pa ćemo onda da se popnemo na balkon, pa ćemo da proglasimo sami sebe za ne znam šta. Dakle, mi gledali i slušali kako na to pozivaju druge ljude, ali po sistemu napred, kako kaže Aleksić, a ja ću za vama. Pa onda kad su stigli tamo na lice mesta, zaleteli se pravo na ulazna vrata i rasturali, razbijali. Dakle, od prve sekunde, da ne prosipa posle laži Dragan Đilas, tajkun, e, posle sat i po pojavili se neki, pa su oni ubačeni elementi, pa su oni to sve napravili. Koji sat i po? Čemu pričaš, genije? Sekundu i po niste čekali, odmah ste se zaleteli na ta vrata. I koji ubačeni elementi, kad smo mi videli, zahvaljujući kamerama u direktnom prenosu, Zelenović, ovaj Šapca, ovaj takođe veliki lider vaš, okreće se, vidimo svi da je on taj u prvom redu koji razbija, gura, rastura i zove Miki gura jače, a nema Mikija. Miki uhvatio krivinu već, negde odmaglio iz kadra, a i sa lica mesta. I onda ste videli kako su se razbežali kao miševi, to je posebno pogodilo Dragana Đilasa što je čuo tu vrstu ocene, ali ona je veoma tačna. Razbežali se kao zečevi, upravo ti politički lideri, a nisu sebe izložili svemu onome što treba da usledi, naravno kao neka normalna posledica uređenoj državi, da dođe neko ko se bavi zaštitom reda i mira i da kaže čekaj da vidimo što ste razbijali i ko je to radio. Nisu sebe tu postavili u prvi plan, oni su se razmakli, pobegli, ali one ljude koji su pozivali da u tome učestvuju, da razbijaju, da uništavaju, dajući im uverenje da učestvuju u nečemu važnom i ispravnom, njih su onda isturili napred i sad pokušavaju na njih da svale svu krivicu. Jeste čuli ovog Aleksića kako najsramnije moguće kaže, pa dobro, pa šta ako su tu neki mladi ljudi bacili dva ili tri kamena, možda, čuj možda, na nekog policajca, možda, zamisli možda, pa možda ih je nešto ponelo. Pa kako vas nije sramota, bednici jedni, nešto ih ponelo? Pa vi ste ih poneli, vi ste im rekli, ajmo sad tamo da uđemo, da upadnemo, vi ste im rekli, idemo tamo da se penjemo na balkon, da proglasimo sebe za pobednike. Vi ih tamo odveli, doveli, u prvom redu vi bili, kad je krenulo razbijanje i rasturanje, kakvi ubačeni elementi? Vi stojite tamo i nikoga niste ni pokušali, jer se to nigde nije videlo, da smirite i da kažete ne, nemoj to da radiš. Nego navijate, podržavate i to traje i traje, pa razbijanje prozora, pa razbijanje vrata, pa motkama, pa štangoma, pa zapaljenim bakljama. A i sami su sebe demantovali tu negde kad za te, kako kažu... Da zapale ono, da zapale Stari dvor, jer su to hteli da postignu.
Ili ono kad krenu upaljačima na kablove. Šta su hteli tačno da postignu time što će to da zapale? Pa onda onim... Pa evo, za njih tvrde da su ubačeni elementi, ali onda kontradiktorno je to što za te iste takozvane ubačene elemente za koje oni tvrdi da su ti, traže oslobađanje i hitno puštanje iz policije. Pa da, kaže. Odnosno iz pritvora. To je neko drugi uradio, što ih ne uhapsite, onda kada policija uradi ono što treba da uradi, kaže, ne, puštajte, to su nevini ljudi, to su naši. Pa čekaj, su ubačeni ili su vaši? Jesi bio tu ili nisi bio tu? Od ovih što su se razbežali kao zečevi, najveći zečevi su bili ovi što sad najviše kukaju na to, Đilas i Ponoš. Jer njih niko ni video nije to veče. Samo tvrde danas jedan i drugi da su videli jedan drugog. Ali niko drugih nije ni video. A gde ste vi bili, vas dvojica zečeva kapitalaca? I ko ste vi da sad solite pamet ljudima i da im objašnjavate, niste vi videli to što ste videli, nego ste vi videli nešto drugo, mi ćemo da vam objasnimo šta. Nije vas sramota da izlažete poštene ljude, profesionalce, mislim na policiju, na ljude koji su zaduženi da čuvaju red, mir, spokoj svakome u ovoj zemlji. I nama dvojici i ljudima koji rade ovde u prenosu i onima koji sada su na svom poslu negde i koji se vraćaju s posla, pa i ovima koji su im sve to napravili. Sve njih ti ljudi štite i čuvaju. I narodnu imovinu, ono što pripada svim građanima ove zemlje, čuvaju. I njih ste našli da 3 sata izlažete onakvoj torturi i linču, da ih udarate, da ih gađate. Onim kockama, ja ne znam koliko kilograma može jedno da ima. Vi možete čoveka da ubijete. I vi to bacate i bacate i oni to trpe 3 sata. Da biste onda rekli za njih, ne, oni su, znate, bili ti koji su nasilni, oni su neku represiju spravili. Kakvu represiju? Da stoji i 3 sata trpi. Takvo iživljavanje. I baš vas je bilo briga što su neki od tih ljudi završili u bolnici, što su mnogi povređeni, neki, nažalost, i teško povređeni. Baš vas je bilo briga za sve to. Da ste našli da se iživljavate dodatno na njima, pa videli ste ovim Šolakovim tabloidima, ovoj žutoj štampi njegovoj, kažu, nisu to policajci, to su psi. Kako vas nije sramota? S kojim pravom vi se odnosite i prema tim ljudima, a i prema onima iz Ministarstva državne uprave, lokalne samuprave, prema bilo kom čoveku? A za predsednika je rečeno diktator koji ubija, ako se ne varam, a policajci su njegovi psi. Mislim da je to takva formulacija. To su tako opisali šta smo mi zapravo gledali. Dakle, nije niko vas gađao sa namerom da vas ubije ili osakati onim betonskim kockama, nego ste vi gađali druge ljude. I pritom iskoristili neke mlade koje ste nahuškali i poveli tamo, pa sad kažete, ma ne, oni su sami krivi, ponelo ih nešto. Dakle, nekima ste od njih možda i život upropastili, jer zbog toga što su u tome učestvovali i posle toga to priznali. Njima će sad dosijeo da ostane upisan, da su učestvovali u ne samo ozbiljnom ugrožavanju reda i mira, nego u ugrožavanju ustavnog poretka. I vi ih u to doveli. S kojim pravom, dakle, vi uništavate druge ljude, tuđe porodice i tuđe život? A strahujete li možda od takvog scenarija u subotu, odnosno sutra? Dakle, pojedini mediji navode da je Đilasu sa zapada obećana podrška u preuzimanju vlasti ukoliko napravi novi Majdan. I kako, evo, s tim u vezi tumačite to što nema odgovora na poziv predsednika Vučića, ni iz OEBS-a, ni iz ODIR-a, da kažu da li im je opozicije pre izbora jasno poručeno da neće priznati izborne rezultate? To je najvažnije pitanje. To je najvažnije pitanje i postavio ga direktno predsednik Republike Aleksandar Vučić. Postavio je čoveku imenom i prezimenom što u diplomatiji nije često. Zapravo je jako redko. Imenom i prezimenom, Albert Jonsson, da se izjasni, da odgovori na pitanje. Da li jeste ili nije od Đilas i ovih njegovih u danima pre izbornog dana, dakle, unapred, dobio informaciju da oni neće priznati rezultate izbora šta god bilo. 17. decembra, znajući sigurno, dakle, koliko ne mogu da dobiju glasova naroda, jer prosto ko bi glasao za nekoga ko na ovaj način uništava sve oko sebe, u toj samoživosti prokletoj i neograničenoj, u tom sebičluku najodvratnije, pokušavajući da sebi obezbedi ponovo fotelju i pristup državnoj kasi da bi ponovo trpao u svoje džepove po cenu svega. Po cenu svega i po cenu svih. Dakle, zna i on sam kad to tako radi, da to ljudi razumeju, nisu glupi, pa neće za to da glasaju. Ali su unapred rekli, ili nisu, objasnite vi iz ODIR-a, a nemojte da mislite da možete da slažete i da kažete nešto što nije istina, zato što znamo šta istina jeste i to možemo i da pokažemo. Ali hoćemo da vi to kažete. Dakle, jeste li od njih čuli da će to sve da bude baš ovako, da neće da priznaju rezultate izbora i da će onda posle toga da nastave da rade sve ovo što rade. I tu mislim i na ono divljanje ispred Starog dvora, a i na sve ovo drugo što gledate, pa ako pitate šta može da se očekuje od njih, pa to što su pokazali. Dakle, ne treba ljudi ovde da imaju bilo kakve iluzije. Nije to ništa
što treba da se mistifikuje. Sve što ste videli, to vam je iskustvo sa određenim ljudima. I na osnovu toga znate šta od njih možemo da očekujemo. I kada je reč o ovim skupovima na koje pozivaju, ali i kada je reč o bilo kojoj drugoj temi. Vi se pitate šta bi radio na vlasti Dragan Đilas, pa isto što je radio i pre. Ste ga videli danas, kaže, nemoj sad vi da postavljate pitanje šta sam ja rekao ovim strancima, kako vi to smete da pitate, kako vi to smete da znate, pa ne pita tebe to niko. To pitanje i da odgovore. A o tebe smo čuli i videli sve. Sve ste o sebi rekli ovim ovakvim ponašanjem prethodnih nedelja. Znamo vas i od ranije, ali ovo sada na najjasniji mogući način pokazuje vaše pravo, ružno lice i šta biste vi sa svojom zemljom radili. Da biste vi da pravite Majdan u Beogradu, pa ste vi sami rekli. Vi se time kitili, vi time pretili, vi i ovi vaši. I ovi vaši stranci, pošto ste pitali za odnos sa strancima. Dakle, videli ste prvo što se posmatrača tiče, postavljeno su ozbiljna pitanja, očekujemo na njih odgovor. Ali videli ste takođe i sramno ponašanje od pojedinaca, to su ovi kao partijski drugari, a Dragana Đilas i Marinike Tepić, ovi iz te socijaldemokratske grupacije. Ovi Šider i Šeneh, što su bili ovde među posmatračima, ali njih dvojica među 475 raznih. Dakle, dvojica 475 da ljudi znaju. Bio je tu recimo i Bilčić koji je rekao da je sve prošlo glatko. Bili su i mnogi drugi. Pa je prošao kroz takozvanog toplog zeca. Tako je, videli ste kako se oni obračunavaju sa svakim kojim se nešto ne dopada ili čijim se reči ne sviđaju nešto. U sve ono što je bilo kako je bilo i kakve iskustva imamo sa svima njima. Kad neko kaže nešto što je iole umereno, to se njima ne sviđa i to odmah ide na nož. Ali, hoću da vam kažem, ta dvojica u odnosu na 475 i nije jedina delegacija bila ni, ne znam, Saveta Evrope, ni Evropskog parlamenta, bilo je tu mnogo, mnogo različitih delegacija. Neki od njih ste mogli da vidite odmah u veče izbornog dana kako izlaze sa jednoglasnom ocenom. Sve je u skladu sa najboljim standardima realizovano, izvedeno, sačuvani red, mir, profesionalan odnos, nepravilnosti nema ili ako ima nešto sitno, to sigurno na rezultat ne utiče. Kompletne delegacije ste imali neke, ali to nisu hteli da vam prenesu i kažu, koje su imale te ocene. A ova dvojica, genija, oni dok su bili ovde, sve im je bilo potaman. Išli na biračka mesta gdje god su hteli. Na svako biračko mesto na koje su hteli da uđu, omogućeno im da uđu. Da pogledaju šta god hoće, da se zadrže koliko god žele. I nigde, apsolutno nigde, nisu jednu jedinu napomenu imali njih dvojica. Da nešto ne valja, da nešto nije u skladu sa zakonom, da imaju primedbu bilo koje vrste. Ja sam to negde i pokazivo, ako hoćete imam da pokažem i vama. Gde su bili i kako nisu imali nikakvu primedbu. Evo vam ovaj Šenek gde je bio, on je na najmanje dva mesta i potpisao da što se njega tiče sve u redu. Bio recimo na biračkom mestu, ovo je bilo u Beogradu, biračkom mestu 24 na Vračaru. Evo vam ovde, Stefan Šeneh, stigao u 7.15, ostao dobrih 2,5 sata. Vidite što je zaokruženo kao napomena kod njega. Nije imao primedbi, potpis. Evo ga potpis. Potpisao čovek, nikakvih problema nema. Isti dan, biračko mesto 58, Sremska Mitrovica, opet nađete isto ime, Stefan Šeneh. Tu se zadržao malo kraće, ali opet zaokružena napomena, nema primedbi, precrtano bilo šta za primedbe i potpis. E, bio Šeneh, bio. Bio je Šider. Šider dao broj svoje legitimacije da potvrdi takođe ocenu da nema nikakvih primedbi. Imam i to da vam pokažem ovde. Dakle, i ne samo na jednom biračkom mestu, na svakom na koje su hteli da uđu, evo vam ga i Šider, nema primedbi, zaokruženo, dao svoju legitimaciju, potpisao se Austrija, Novi Sad, biračko mesto 91. I sve ovo su javno dostupni dokumenti. Sve ovo svaki čovek može sad lepo na sajt Republičke izborne komisije, ukuca broj biračkog mesta, nađe tamo ove zapisnike koje su pravili posmatrači i da se uveri svojim očima. Ali kad su otišli iz Srbije, posle dva dana, e onda, znate, mi mislimo ovo, mi mislimo ono. Pa nemojte da nam objašnjavate mnogo šta vi mislite, pošto šta mislite, to smo videli tamo kad je trebalo da se utvrdi. A ovo što naknadno mislite, verovatno ima veze sa demokratijom i vašim velikim iskustvom organizacije izbora na osnovu onoga što ste uradili sami na svojim izborima kad ste u partiji birali predsednika partije. Ste videli šta su uradili u Austriji? Baš ova dvojica genija iz te njihove stranke, odnosno grupacije Đilas i Marinike Tepić. Hteli pogrešnog čoveka da proglase za predsednika svoje partije. Zašto? Okrenuli rezultate. Nije onaj što je dobio najviše glasova, nego ovaj drugi. Pa kad su ih uhvatili, onda kukulele pogrešna Excel tabela. Dakle, oni koji kradu na izborima u sobstvenoj partiji, našli nama da objašnjavaju kakvi su bili izbori u Srbiji, ko da mi to ne znamo i ko da nismo u stanju da pročitamo šta ste vi sami naveli i napisali. A to su sad politički drugari. Znate, to je ova ista grupacija gde pripadaju i ova partija Dragana Đilasa i Demokratska stranka. Ako se sećate, to je bilo pre nekoliko meseci. Oni su zajedno sa svima njima iz te njihove, kako oni kažu, političke porodice. U prisustvu Aljbina Kurtija i ovih ostalih
držali zajedno onaj njihov proglas koji su potpisali i tu su na istoj fotografiji uz Kurtije i ove ostale, poput Šidera, Šeneha i ostalih, i Marinika Tepić i onaj neki iz Demokratske stranke, gde drže proglas. Pozivamo da se otvori evropska perspektiva za Kosovo, da Kosovo postane članica Evropske unije. E, sećate toga? E, to vam je ta grupa. I ako pitate otkud to i zašto to, eto zato. Najavljuju dakle da neće učestvovati da se vratimo, dakle spomenuli ste izbore, pa interesantno mi je to, neće učestvovati na ponovljenim izborima jer bi time, kako kažu, dali legitimitet izbornom rezultatu, ali je s tim u vezi interesantno da se Đilas i Ponoš, na primjer, slažu da beogradske mandate ne treba da uzmu jer, kako navode, ti su izbori brutalno pokradeni, dok, na primjer, kada se radi o republičkim mandatima, kako navode, to je vrlo, mislim da ću dobro reći, vrlo senzitivna i delikatna stvar o kojoj treba razgovarati hladne glave. Čini mi se da sam to dobro. Kako gledate? Kako tumačite te? Da, znaju oni gde su pare. Znaju oni gde će da dobiju pare ako imaju parlamentarni status, ne samo za dobijenje parlamentarnog statusa, nego iz meseca u mesec, po svakom poslaniku kog imaju i koliko je to sad tamo lepo da se bude u Narodnoj skupštini, zato će da idu na to da uzmu mandate. I odatle je ta njihova briga i ta delikatnost i šta ti ja znam. Ali vidite koliko je to besmisleno i glupo. Sve je zajedno, od jedne do druge stvari, da krenete da ih raščlanite jednu po jednu, sve je beskrajno glupo. Dakle, tu pameti nema ni malo. Počnu sa pričom o, zamislite, došlo 40.000 fantoma iz Republike Srpske, što je ne samo očigledna laž, ne samo bezočna, nego i prljava, jer je usmerena protiv našeg naroda koji živi sa one strane Drine. Ljudi koji to također ničim nisu zaslužili, naprotiv. Ali bezočna laž. I onda sad vidite odjednom, e, nije sad to, nego, ne znam, neko se preselio iz jedne opštine u drugu i tako dalje, pa da vidimo mi da li se neko selio, što su također gluposti i budalaštine. Ali sa koliko lakoće su u stanju bili da zaborave i preskoče onu prvu laž od koje su krenuli, onda vam je jasno koliko ćete od njih da slušate samo laži iz jedne u drugu, iz druge u treću i tako da tome nikakvo kraj i konca nema. Nasuprot, ima njihovi pristalica koji su priznali da ne žive u Srbiji, odnosno u mesto prebivališta, ali su došli u Beograd da glasuju. Ima i to nemalo, dovedu tamo ove tajkunske emisije čoveka, pitaju ga, jesi ti glasao, jesam, gde na Zvezdari, a inače živiš u Crnoj Gori, da. A jesi tamo prijavljen, naravno da jesam. Pa glasaš i tamo i vamo, e pa znate, to je delikatno pitanje. Pa ko ovo Ponoš za hoćete da uđete da uzmete pare u Narodnoj skupštini? To je delikatno i senzitivno. Šta je delikatno i senzitivno? Naravno da glasaš i tamo i ovde i ti, kao i neki drugi ljudi koji imaju prebivalište u Srbiji zato što su ovde državljani, a naravno da niko neće da se bavi istragom da li si sad ti državljanin i da li imaš prebivalište, ne znam, u Crnoj Gori. Dakle, i oni sami, pa i ovaj njihovi Dojković, kako beše, čuveni novinar. Jeste, Marko Dojković. Kaže, ja živim u drugoj zemlji, ja sam tamo prijavljen, ali ću dođem ovde da glasam. Ovi Srte, pitaju nas mladi da li mi možemo da glasamo u nekom drugom gradu, a inače smo sa ličnom kartom izvan tog grada, tamo gde nam žive porodicama, možete da glasate ovde, samo se prijavite na vreme, do 25. novembra dajte zahtev i glasat ćete ovde. Znači, sve to savršeno, lepo i normalno kad se o njima radi. Ali kad im treba neka glupost da zbog toga optuže sopstvenu državu i kao pokriće da prvo opravdaju debakl koji su doživjeli na izborima, da opravdaju pred svojima da ih ne bi pitali što ste nas lagali, po koji put nas lažete, pričate nam, izađite na izbore, pobeđujemo, pa ne da ne pobeđujemo, nego smo potučeni do nogu. Dakle, prvo to da opravdaju, drugo da opravdaju ovo svoje nasilje, jurišanje po ulici, ovo divljanje najobičnije. Da kažu, znate, to je sa nekim velikim razlogom. S razlogom da pokušavaš zlu krv da poseješ među ljudima i haos da napraviš u mrak da odvučeš celu zemlju. Dakle, kad im treba razlog da to opravdaju na neki način, kad im za to treba pokriće, onda kreću priča. E, znate, to je ovako, to je onako, to ne sme. Sve ono što su izmišljali i lagali. I to je također potpuno glupa laž. Imamo mi toliko i toliko poziva za fantomske birače. Sve im proverilo, odgovorilo Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo državne uprave. O tome je govorio na konferenciji za štampu na direktno pitanje novinara i predsednik Vučić. Kaže, evo, proverili ljudi. Od ovih, koliko su rekli, 496, kažu, nedvosmislenih fantoma i lažnih birača. Pogledali ljudi, pa neki na tim adresama na koje su im stigli pozivi, žive od 50 neke godine, 60 neke godine, prijavljeni ljudi od tada i ništa se tu promenilo nije. 70 neke, 80 neke, 90-ih, 2000-ih. Znači, u poslednje vreme, ako je bilo tri promene od tih 496, pri čemu su se ljudi selili iz jedne beogradske opštine u drugu, što je potpuno beznačajno kad je reč o tome da li ti glasaš u Beogradu ili ne, pa svakako si u Beogradu. Bio na Rakovici ili Novom Beogradu, ti si svakako u Beogradu. Koga briga, da li si na ovoj ili na onoj opštini. Ali to vam je pokazatelj koliko je to sve laž, toliko beskrupulozna, da ih baš briga što je toliko očigledna i lako dokaziva. A da vam ne pričam da je taj isti birački spisak, koji je, kao što vidite,
te neke ljude evidentirao i pre 2 godine, i pre 12, i pre 22 i ranije. Verifikovala ova njihova čuvena crta. Ta njihova čuvena crta odlukom vlade Srbije bila u grupi, radnoj grupi, komisiji, kako se to zvalo, za verifikaciju biračkog spiska i potvrdila da su svi ti ljudi tokom tih decenija koji su upisani u birački spisak tu sa razlogom da tu ništa sporno nema. I sad će oni da vam kažu, ne, tu se nešto strašno dešavalo, šta se dešavalo, što izmišljate, što gluposti pričate. Ali na osnovu tih laži, vi onda vidite, dakle, šta možete da očekujete od njih u svakom pogledu. I na svaki način. Tako da, iz jedne laži u drugu, šta drugo očekujete? Ko će da uzmu mandate, to ste pitali, u Beogradu ili u Skupštini Srbije? Pa nemojte da se začudite ako uzmu mandate svuda. Jer znate i ovamo naknada za odbornike u gradu Beogradu je sad značajno veća nego što je bila ranije. Nije to zabacanje što se njih tiče, a da vam ne pričam o ovim parama koje se dobiju za parlamentarni status u Skupštini Srbije. A hoće li time da prihvate rezultate izbora? Pa suštinski naravno da hoće. E sad oni ne znaju kako to da objasni. E možeš ti da uđeš tamo, kažeš uzimam pare, neću da ih se odreknem, ali nisam priznao izbore. Kako nisi? Priznao si izbore ako si prihvatio mandat. I to vam je to. To vam je cela suština svega što se dešava sada. Znaju oni, znaju oni jako dobro da su na najbolji mogući način izbori organizovani, znaju oni jako dobro da su svi dobili tačno onoliko glasova koliko im je narod dao. Da je toliko evidentirano, izbrojeno, znaju jer su imali svoje predstavnike na biračkim mestima, bili u većini tamo, učestvovali u brojanju, svaki listić držali svojim rukama, uverili su svaki glas, potpisali sve zapisnike. Ali istomišljenike pronalaze i kod nekih vaših bivših saboraca. Pa s tim u vezi, dakle, evo, Zorana Mihajlović isto tvrdi da su izbori pokradeni na oba nivoa. I ona kaže, na primjer, da je bes opravdan, kao što još neki koji kreiraju javno mnjenje o tome govore i tu dolazi do problema. Tvrdeći, dakle, da je krađe bilo, ali ne ume da objasni na koji način. Jedino što može da kaže to je da je Aleksandar Vučić na početku i na kraju. A šta je između pojma nema? Ma dakle, gluposti neobičnije i moram da im čestitam, veliko su pojačanje dobili. Ogromno, sad su jači nego ikad. Ali naravno da ne ume da objasni. I ko će od njih da objasni bilo šta kada su to laži neobičnije? Laži neobičnije. Za Arenu, onoliko su drvili i o tome pričali, priznao sam Zdravko Ponoš da su njegovi glumci, njegovi aktivisti na tom snimku. Priznali ljudi da su zamlaćivali ovde, zaluđivali narod budalaštinama, glupostima, neobičnim. Dakle, iz laži u laži. I sad kao kako da dokažu, šta da dokažu? Da dokažu nešto što sami znaju da su slagali. Pa neće ni da pokušaju. Zato što u tome i jeste stvar. Neće oni da dokazuju ništa, nego će samo da izmišljaju dalje, napadaju i optužuju dalje, iz jedne u drugu priču, uvek da idu iznova. I šta onda? Mi treba svi da se uhvatimo za glavu i da kažemo, jao, nemojte više, pustite nas, molimo vas, izvolite vi onda, proglasili ste sami sebe za pobednike, evo mi ćemo da vam se poklonimo i da vam dozvolimo da nam uništavate državu. Dakle, da ljudi znaju, od toga nema ništa. Ne kažem to samo zbog ovih 50-ak što danas landraju opet po ulicama Beograda i maltretiraju 2 miliona ljudi, niti zbog onih koji će sutra da dođu, kako su rekli kod česme, to su inače sve krem de la krem, samoproglašena elita, od kojih se ne zna koje više para uzima od države. Država im je dobra kad treba od nje pare da uzimaju. A kad pomisle da bi mogli malo više para da uzimaju nego do sada, e onda sve najgore pričaju svoje državi. Dakle, nije ni bitno kako će da ih bude. Videli ste i sami, to i ne može da bude više. Da budemo mi potpuno realni i otvoreni, ubedljiva je većina u ljudi u ovoj zemlji ozbiljnih, odgovornih, pristojnih, njih to prosto ne zanima. Naprotiv, mogu samo da se gade kad sve to gledaju. Ali da znaju svi, neće oni koliko god bili agresivni, koliko god bili nasilni, moći da zbog toga što su sebi dali za pravo da budu gospodari života i smrti, kako su oni to zamislili, neće moći da ukradu narodnu volju. To što pokušavaju sada naknadno da ukradu glasove ljudi, da ukradu narodnu volju i da promene realnost, a svi smo videli kako glasi izgleda realnost 17. decembra, potpuno je jasna poruka bila Srbije, to da promene neće moći. Srbija je izabrala mir, stabilnost i razvoj. Srbija je izabrala predsednika Aleksandra Vučića i izbornu listu Srbija ne sme da stane. Kad su ljudi dali apsolutnu većinu mandatu Narodnoj skupštini toj listi i toj politici, oni su tu poruku poslali. I to ne možete da ne razumete. Možete samo da se pravite da niste razumeli. Ali to, koliko ćete vi da se folirate, to je samo vaša stvar. I vaš problem koji nemate pravo da rešavate preko tuđih glava izazivanjem nesreće za sopstveni narod i sopstvenu državu. I ako posle ovoga budete imali samo još lošije rezultate i budete samo još više omraženi kod naroda, pa da znate, to ste zaslužili.
za bolje od toga i niste. Naš narod kad donosi odluku o svakome, kad daje ocenu svakome, on ne greši nikada. Zbog toga ste vi politička margina i neko ko pripada prošlosti samo i ko sigurno neće više biti u prilici da nas ponovo upropašćuje i uništava, a Aleksandar Vučić je predsjednik Srbije i država vodi njegovu politiku. To je narodna ocena, a glas naroda je glas Boga. Hvala vam, gospodine Orliću. Evo time ćemo i završiti emisiju što ste odvojili vreme za gostovanje. Hvala vam.